Desto ljudi šta ima, evo tu smo s nekim kraljem, tu smo s nekim tigrom, tu smo sa nekim belim glavonjem, tu smo s nekim banditom, tu smo sa nekim... Šta si ti? Evo mi gledaš dole, gledaj, nemam pojma, tu smo sa nekim golačima, eno ga trči u nekim golačima, neki debil, šta si ti, evo je krava, ljudi, evo ga bandit, neki super soldier, nemam pojma, evo ga dijamantski šećer, tu je neki ninja, tu je neki, tu je šta si ti, neki kanadjanin, otkud znam, nemam pojma, tu je neki čaravi mentor koji se potpisuje Noggins, tu je neki, čekaj, sad ćemo imati, tu je, ajde bre, ne mogu se vas pohvatam. Tu je neki normalan dečko, tu je neki Vuki, tu je neki žutać, Desi, Jakekev, nemam pojma, tu je neki... WTF, šta si ti, nemam pojma, uspavni se. Nemam pojma, to je sve, tu, nemam pojma, to je koji sam nabrao, ima ih još par ovdje. Evo ga neki žut, kad si ti došao ovdje lebati? I počinjemo s 30 sekundi, manje 30 sekundi. Vidimo šta ona beba tamo radi, od tu mi skače po polju, kad ćemo, treba ga barujemo. Net, ko je tu net? Net. A ne, ovo je nat. Ili ja to ne znam da čitam. Da, pisalo je nat. Ja rekao net. O, Desi lepoto. Tamo sam pomislio da neće na serveru imati nijena lepotica. Desi, dođi. Fuck. Gde ovu mapu nađe, brate? Samo skočim odmah na ovo. I samo pičim pravo. Pa šta nađem? So what? Kaže, ja sam Ash iz Pokemona. Bože, baš me briga što si ti Ash iz Pokemona. Ko će prvi da nastrada? Ti. Hehe, Desi, bate, šta ima, Hoće ti kilo? To će ti kilo, šta fali? Ti to nama hoćeš da beziš, jeli? Jaj, pobjegao mi gušter. Izvukao se. Gušteru. Šta ima ovdje? Opet nisi imao ništa da te zaštiti od mene. Gdje je bio? Nije bitno, idemo mi sad ovdje. Au bre, ajde. To ima Stone Sword. Ko zna gdje su oni stavili stvari. Ajmo sad mi ovuda. Uopšte mu ne laguje, znate.
Moram ovoga da stignem. Gdje je sad? Ja ne mogu da verujem, meni je stao, ja mislio to zalagovalo. Tebe ću, brate, ti si mi jači. Što si tako glup? Samo mi to reci. Ako te ne ubijem ja, ubit ćete sad ovi što je tu iza. Iza tebe. Tako, leti dole. Mi se čini se tu upravo lik izvuko i pobjegao je od mene. Stvarno misleći sad pobjegnu od mene, pa sad ću ga tražim. Sve loše, samo što moram da stignem. Znam, vidio sam čest gore, uzet ću ga posle. Taman 2 strele. Ha, tamo je. Lik 100% kaže, ja bre, što smara ovaj lik. Neka što smaram, ali ti si mrtav. Jer ja hoću te pantaloni, tu kapu što imaš. Bićeš mrtav. Pogodak. Vidiš što nisam uzeo, treba mi to. Sve samo mrtav si. Neće ti pomoći ni to što si dobar. U neku ruku. Jurit ću te do sudnjega dana.
ga ne smori, brate, mene smorilo da trčim, a kamoli njega, kako njega ne smori. Da beži od mene. Pa nećeš pobediti, brate, za džabe se umaramo samo. Jaj, kako me zeznu, ja ne mogu da verujem. Inteligenta, nema šta. Ali ovaj moj pobjegu, zašto njega nije, nego je mene našao. Jaj, bože. Neka, to je to ljudi, mene, vi nas vrte komentarišite, subscribe-ujete, glista se izvuko, uhvatit ću ga kad tad, ako ga budem vidio na još jednom serveru, zapisat ću mu ime, čekaj da imamo kako se zove. Nisi ni ti. Nisi ni ti. Ti si. Ne, nisi ni ti. Ti si, sunce ti. Fracel. Vidi ga, i zato sad on se ubio drugi. Fracel, mrtav si. Znači, budem li te vidio na još jednom serveru. To je to od mene, ljudi. Ćao!